Tišina! 1, 2, 3. On je dao gol u Londonu, Arsenalu. Iza 7 brda i 7 mora, 7 planina i 7 dolina, na jednom proplanku u staroj trošnoj kući živjela strašna aždaja. Jedno jutro aždaja izađe iz kuće i kaže: Tule Savić! Kako ste se uopšte upoznali? U bioskopu. Psihologija običnog čoveka je da pamti upečatljive detalje. Direktno u Rašlje, jebote! U Londonu! Halo? Se? Šta to treba da se sređuje? Skini maramu. Zdravo, ja sam Duša. Nemoj da me prekidaš. Ovo je sve tako konfuzno. Čamuge. Ajde, preturijem, sviraj kraj! Brzo!